definiciji su intelektualci oni koji skreću sa kursa, a u tom smislu intelektualci su ovde. Dakle, ne radi se o tome da takvog intelektualca o kome sam ja govorio nema, da je to neki idealan tip i tako dalje. Svi ovde prisutni, svi izlagači su zapravo intelektualci par excellence. U tom smislu, dakle, mislim da je jako važno da za intelektualca da se oslobodi bilo koje matrice u razmišljanju. Čak i ovo postavljanje pitanja šta je danas ili kako danas biti intelektualac ili da li je neko lažan intelektualac, pa zapravo intelektualci moraju biti heterogeni, heterogeni, raznovrsni i tako dalje. I mi smo ovde zaista imali puno heterogenih pristupa, pogleda, razmišljanja o tome ko je i kakav je intelektualac. E sad, da ne dužim, ono što bih želeo da kažem, to je u političkom kontekstu, pošto je Zoran i to pomenuo, moje lično iskustvo je da moji politički stavovi se po pravilu veoma razlikuju od stavova intelektualaca koji su mi jako bliski i dragi u teorijskom pogledu. Dakle, tu možemo da pomenemo i Habermasa, i Rortija, i razne druge autore i njihove stavove o NATO bombardovanju Savezne Republike Jugoslavije. Mislim, ja se iznenadim kada neko ko mi je toliko blizak ili Žižeka i tako dalje, intelektualno u svojim političkim nastupima u javnosti zauzima poziciju koja je dijametralno suprotna od moje, ali zapravo to je nešto što bih nazvao intelektualnim ambivalencijama. Dakle, iz toga što slično razmišljamo u nekim pojmovnim okvirima, opšte ne sledi da ćemo imati isti ili sličan politički stav. Dakle, ne sledi jedno iz drugog. E sada, šta bih još želeo da kažem, mislim da je jako važna stvar za intelektualca ukus ili mera, osjećaj za meru. Sva ova izlaganja zapravo to potvrđuju. Kad kažem da su intelektualci ovde, onda imamo u vidu to da svako na neki svoj način postavlja neku mernu jedinicu. Tu je zanimljiva jedna, apropo sad te priče o integritetu koju sam zastupao, zanimljiva je jedna Jaspersova ideja, recimo, gde on kaže da je celina samo ideja, mogli smo da kažemo integritet je samo ideja ili ideal, ali, kako dodaje Jaspers, ideja ima, odnosno, tih ideja o celini ima mnogo. Šta to znači? To znači da se celina, integritet, uvek personalizuje. Na puno različitih načina se uspostavlja, opšte se ne radi o tome da svi trebamo na isti način da ostvarimo balans. Svako taj balans ostvaruje na svoj način, ali definitivno ono što pravi razliku između intelektualca i nekoga ko nije intelektualac jeste taj kvalitet ukusa, odnosno osjećaja za meru, i u tom smislu dakle ostajem pri tom stavu da je intelektualac neko ko mora manifestovati nekakav balans između ambivalencija unutrašnjih, između, dakle, antagonizama koji se javljaju u dušama svih nas. I na samom kraju, apropo raznih diskusija, jedna od tih pravih mera, da tako kažem, ili jedan od tih balansa koji treba uspostaviti, jeste balans između skromnosti i odvažnosti. Ako se ovako zastupa teza da intelektualac treba da, ne znam, pomiri sve suprotnosti, onda to, složit ću se, deluje prilično neskromno i megalomanski. Dakle, nije intelektualac neko ko je megaloman i ko sad treba da ima mišljenje o svemu i da se bavi svojom strukom, a da bude stručnjak i za sve ostalo, ne. Intelektualac, i izlaganja su ovde to potvrdila,
mora da ima i tu karakteristiku epistemičke skromnosti, da bude specijalista, da produbljuje ovo što je profesor Brdar rekao, jednu stvar, znači, ali mora da ima i odvažnost. Odvažnost da to kaže, da istupi u javnost, to je sad jedna suprotnost, jedan antagonizam, ali taj osjećaj za meru jeste ono što nas čini intelektualcima, pri čemu to svi mi radimo na neki svoj drugačiji način. Hvala. Thank you.